Za mene je najvažnija ova utakmica feeling koji ćemo da imamo, ja i moji igrači, posle ove utakmice. Nema veze da smo dobili ili izgubili. Mi smo sigurni da ćemo dobiti. A što je najgore, ili najbolje za nas, Partizan isto zna da ćemo i dobiti. Jeste čuli neko od mene da pričam o onome šta neko drugi misli? Je to normalno? Ako misli da je normalno, onda ok, šta radi? Opet pričamo o tome kako neko gleda na stvari. To je to.